Ja ne pamtim da si možda se našom čerka, tad se nisam folirala, šta? Tad sam bila suma. Uvijek si bila folirana. Uvijek si bila folirana. U grobu boli svoju mamu. Što se nisi pružala folirana? Ja ne to. I što je s njim? Ja gujem sa njime, nije s tobom. Evo sad ima s njim. Ja ne to. Sam ustala. Ajde, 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 s